Konferencija je dobar pokazatelj da su ovakva okupljanja značajna kako za medije i organizacije iz regiona, tako i za nas iz Matice. Važno je da razmenjujemo iskustva i znanja i da se što više povezujemo i sarađujemo kako bismo razumeli šta se dešava u Srbiji i da bismo bolje razumeli šta se dešava u zemljama oko nas. Želeo bih posebno da pozdravim sve novinarke koje su ovih dana naše gošće, a naročito urednice i direktorke medija. Novinarstvo je većinski ženska profesija i žene su pokazale i dokazale iznova da mogu uspešno da vode medijske kuće. Zato je Udruženju novinara Srbije veoma žao što je naša država na mesto državnog sekretara za medije postavila čovjeka koji je prošle godine izjavio da se žene nisu dokazale na važnim mestima i da, citiram, muškarac treba da vodi kuću. Udruženje novinara Srbije dobro zna da žene mogu da vode novinarske kuće i medijske kuće i zato će uvek podržavati prava novinarki i prava žena da se izbore za mesto u društvu koje zaslužuju. Hvala vam još jednom na dolasku i siguran sam da će ovo biti jako uspešna konferencija.